Rekla si ti i Bora zajedno. Pa ti vidiš da mi svako večer spavamo zajedno. To što on nije rekao, neće zbog vas da kaže. Neće zbog vas da kaže, jer ćete usrati sve ovde, kao što serete sve. A meni nije normalno da glumim ovde čednicu i da me nazivaju svi za čednu, a da pričam da sam pet puta svršila ispred nekog muškarca. Ne može da mi napraviš problem u vezi, jer to koliko sve puta svršila... Niti želim, niti želim. A ti želiš meni da napraviš odnos. Ne znaš, da imaš veliki problem, Milice. A dobro. Pitanje za Erminu Pašović. Mišljenje iskreno... Ona je pitala mene, bre. Ma dobro, možeš. Pitala me. Pitala me, pitala mi te. Da li je u redu da pred Borom pričaš to, to, to i to? Ona je mene pitala, ja sam odgovorila. Ja, nema veze, neka bude. Ja kažem, pitala je slobodno. Nastavila je se pitanje. Mene je pitala. Ma ne, ona se uvek upali kad sam ja u pitanju. Voli me uvek. Dobro, Milice, izvini, molim te, postavi drugo pitanje. Ma ne, evo, obrazloži, evo, tvoje mišljenje, da li bi ti volela da tvoj dečko sedi u društvu, dve devojke, tri, četiri, koje pričaju o seksu, a da ti nisi tu. Eto, kako bi se ti osjećao, kako ti komentarišeš generalno to? Pričanje, pričanje o seksu na krevetu, tuđem i o svršavanju. To je bilo pre... Ne zanima me. O seksu sam pričala sa Matorom i sa Rijalga Ermina, stani. I Bora se ubacivao, Matora, nema potrebe, da polje se vidi. Bora se ubacivao isto. Matorom i sa Rijalga. Ti koji isto to, tebi to isto smetalo kada je Sanja pričala, ali tako? Tebi pre, to meni Sanja pričala da je Sanja... Ne, smetalo je njoj! Njoj, da, da je ona vodila računa i tekako kada je sve ti bilo u vezi. Da, ne priča o seksu sa drugim ljudima. Da, ja sam pričala, ona je vodila. O seksu smo pričale Matora, Rijalga i ja. Bora je sticajem okolnosti bio tu i nisu krevet do kreveta. I Matora je dva puta prije toga za neku benignu temu pitala Boru da se uključuju u temu, međutim on nije hteo. Onda je počela... Matora i Boro za Boži, i za Novu godinu. Ne, ja bih volela da izašu moj klip, da ja želim! Ne, nije ružno, samo svršavanje. To ništa nije se razumio. Ja bih volela da puste moj klip, kako ja pričam lupam sa Đoletom i Šebezom, koliko sam puta svršila, pa da vas vidim kako bi skakali ovde i komentarisali sram te bilo kurvetino jedna. Da vidim kako... Dobro, evo, neka, neko, svako ustane, nek mi kaže strana, bilo kurvetina jedna. Pa neće ti reći, pa normalno ti neće. Evo, svi možete da ustane. I ne treba da ti kaže. I ne treba da ti kaže. Ali onda nemoj da komentarišeš to što me neko uhvatio za obraz. Pa ponovo ću da pričam. A nemoj onda da komentarišeš. Jer ja ne komentarišem ostalo. Ponovo ću da pričam, Milice. Sve u svemu... Sve u svemu... Sve u svemu, pričali smo to, Bora nije hteo da se ubaci, onda je Matora pokrenula tu temu ko je koliko puta, Rijalda je odgovorila, ja sam nadovezala, onda je Matora pitala, ajde Boro, koliko ti, on je rekao šta, nisam čuo, onda je odgovorio, bukvalno je tako bilo. Tako da mene boli uvo, ja Boru ovde gledam kao druga i gledat ću ga, ako se zaljubim u Boru, Miroslave, ostavit ću te, ne znam šta da ti kažem, u velikom smo problemu, ako mi se svidi neko bilo ko drugi, ja neću ovde da ustanem da morališem i da kažem, ja sam fina, verna, divna, ja volim svog momka najviše na svetu, postoji drugi. Momak, postoje druge devojke, kome se ostavlja, neka ostavlja. Pitanje za Erminu Pašović. I da, redom ću sa svima da pričam o seksu, grlit ću sve redom, ko ima problem može slobodno da me pojede u dupe. Mogu da radim što hoću! Svi ovde kad ustanete kažete da možete raditi što hoće, mogu ja da radim što hoću. Mogu da radim što hoću. Ako vas ni pišate u kuću, onda svi ste Monika i šta je problem? Velika šefica mi dozvolila da pričam šta god hoću. A Mićo, zbog tebe sam je štedila, ti znaš zašto. Zbog tebe sam je štedila, ti znaš zašto. Iako je slušam, dariva njena izlaganja. Da mi svi mrzimo nju, jer ona ima težak život. A vi pričate o kurcu, svi trebate dobro. Budaletino jedna, ja sam plakala za tobom. I u sezoni 3, kad si ustala ovdje, kuhala sam kući naglas. Pa kakve to veze ima sad? I dok su ti svi pljuvali u sezoni 3, ja sam ovdje ušla i rekla sam ti, Milice. Ja smijem na klipu, a meni se vidi samo kosa. Da, apsolutno me ne zanima šta sam gledala, šta ljudi pričaju, nego ti dajem šansu, ne tebi, nego ti meni, ja tebi. Samo sekund, Rijalda. Živjela ženske solidarnosti. Tražile smo jednakost, dobile smo je. Meni je jednakost prva. Sandra, ja se slažem s tobom kad kaže za njeno vraćanje Bora da je to bolesno. Ma ja ti ne kažem da je to normalno. Pa moja bolest, ja se uvarim sama za svoju. Ma ona druga priča je ona potrla sad za uskuređene krivo što sam ja rekla.
Kako da te tešim i da dođem i da kažem Mico, Mico, Mico i ona mi se ujutro vrati kod Bore. I onda se ja ostavim popušteno. Neću, brate, neću. Ništa loše, a tešila bi je. Svaki put bi je tešila. Jer vidim koliko je teško. Rijaldo, ovo nema veze sa tobom. Ja sam, samo da ti kažem jednu stvar. Mi smo pričale već na tu temu. Tako je, pričali. Ko je tebi prenio, pogrešno ti je prenio. Ti si bila tu sve vrijeme. U momentu kada se potegla uopšte ta tema, to je potegla matora. I ti si se vratila nakon toga, ti si očela ja da očeš da nekoga ne mogu da se seti. Se i onda niko sam ja, nije a meni je niko ne, nije očutio, nastavili smo da jedemo orake. Ljudi, stani Sandra! Nije tako. Tebi su ljudi pogrešno prenijeli, jer evo da te napomenem. Ja sa tobom, jer sam se jednom posađala, u početku se više niko nečega ne sjeća, ali ti si meni jedna od najbližih osoba ovdje. Jeste. Isto tako, kad je tebi rođendan bio, Sandra je otišla jer mi nismo bili spremni na vrijeme. Pa dobro, znači, ja bih se otišla za nju da sam bila spremna na bilo koga ovdje. Alo, nije to važno, bitan je odnos. Napadaš pogrešne ljude. Okej, okay, ona ima malo taj pa vidite, ne, ja kažem, ima pravo svako ne da kažem znači da sam ja to da ti neko nije ja priznajem, jesam bolesna. Ja te čekaj, za to ne osuđujem. Znaš kako sam za to da radiš što hoćeš, ni srce kaže. I uvek ti to kaže. Okej, ja imam takav odnos sa merom i da tu ništa nema. Nema vina za generalinu šalicu. Ja ne znam što ti što slušaš mene. Ja ne znam što ti što slušaš mene. Ja ne znam što ti što slušaš mene. U nijednu pojentu priča. Ti si prvo. Če, nije pitanje. Koga sam napao? E, ti, ne, ti. Ona se igrali sa svakim preka svakim. Sa svima se češta. Ti kaš moj napao. Ljubka grli i ona. Ali sada je napao. Njoj, ti je četiri. Ja ne znam. Ja sam jedna toga toga. Ja sam takva. Evo, postala sam takva. Evo, danas ću ja postane takva. Ležat ću sa svakim muškarcem. Grlit ću sa svakim muškarcem. I pričat ću o seksu sa svakim muškarcem. Pa da vidim. Pa ću ustati reći ja sam takva. Samo gledaj, neću da se oslanjam na temu od sinoć. Evo, u pravu si ti, ona ne treba tebi da zameri, nisi ti mogla da ispariš. Pa nisam ja, znaš što je meni fascinantno, mene ljudi ovdje napadaju. Ne može, ne, za moje greške. Ne, ne. Ali ja sam ih priznala, pogrešila sam da što sam ušla kod njega u krevet. Sandra je više ali ja njega nisam pipnula, nisam poljubila, ja Mišela nisam, ne znam, batala za nešto i ostalo. Nismo ležali u krevetu zajedno, nisam davala ljudima povoda za to. Nije u pravu što te rekla, a idemo na dok da sedimo. Ali Sandra više viče na tebe, ogorčena što si ti vraćaš. Ja, Marija, vi kao da ne znate reality i kako se to gleda. Pa šta je žena, nije mogla da ispari ako je uhvatio za obraz. Da se šetaš sa njim, da uvek kad se pozoriš sa Borom šetaš sa njim. Mi smo prošetali tri puta, o čemu vi pričate? A zašto onda takva pitanja? Ovde šetaju svaki dan. A što onda takva pitanja? Pa možda vide nešto otkud ja znam. Više kimne na tebe. Znate vi što takva pitanja, batalite me toga, ovde se sve dobro zna. Dobro. Sandra, ko pošta pitanje?